Dobro, deca, da vidimo ko nije tu. Kaće i Dunjevi su tu. Dobro. Dobar dan, naručite se da izvinite što kasnimo. Hvala je kiše, bio zastav. Gdje ste vas vidu sam? Ma ništa, vi ne brinite, sve je u redu. E, dobro, deco, hajmo mi sada se pomolimo za početak časa. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Amin. Sedite. Danas ćemo da učimo nešto novo. A, možemo kviz? Ako budete dobri, može na kraju časa. E, dobro. Da kažemo nešto o praznicima koji su pred nama. Da li neko zna šta proslavljamo ovu prvu nedelju sada? Veručiteljka, ja znam. Detince. Tako je, detince. A kakav je to praznik? Pa deči. Jeste, deči. Ali šta se radi toga dana? A, znam, tog dana se vezuje deca. Kako sam glup, opet sam sve pare potrošio. Kako ću se sada razvezati mami i tati? Pa lepo, tim recepti daju kredit. Kada kredit? Što pričaš ti? Lep kredit. Nedelju dana iza detinca su materice i mama ti tada daje novac. A još nedelju dana iza toga su oci i tata će se valjda otvoriti. Pa im ti lepo reci da ćeš im tada vratiti novac i tako se razvezati. Vidiš što ti je dobar plan, ali nema baš smisla. Mada, osjetit ću se ja još nečem. Kako se Mica lepo dosetila. Ali nije valjda da se vi radujete ovim praznicima, samo zbog para. Pa znate kako, veroučiteljka, jesu to lepi običaj. Svi smo nekog u te dane veseli. Ali dobro je to prilika i da uvećamo svoj džeparac. Pa ljudi moji, ja i buće neđelja putujem u Crnu Goru. Pa za materice, kad uzem da vezujem strine, ujne, tetke, ma komšinice ću sve. I za oce, dede, ujake, tetkove. Ne brinem se ja ništa, bit će para tu ko pleve. Ma ti si se dano najbolje to stila. A dobro, deco, recite vi meni, koga mi svetitelja proslavljamo u decembru mesecu? Ja znam, Svetog Nikolu, to je moja slava. I moje isto. Da vidim ja koliko ovdje ima Nikoljaca. O, pa Boga mi dosta. Sveti Nikola jeste najveća srpska slava. A zna neko da mi kaže nešto o njemu? Evo ja ću. On je živeo davno, davno, u gradu Batari. Njegovi roditelji su bili bogati i sve su imali osim dece. Zato su se molili da im Bog podari barem jedno dete. I Bog je uslišao njihove molitve. Podario im je sina. Danas su mu ime Nikola i što je značilo pobedite naroda. E pa meni baba prižala su se i kad je on bio mali, mnoga čuda dešavala nad njim. Naprimer, na njegovom krštenju mi 3 sata sam stoje na svojim nogama. 3 sata, a još nije ni prohodao. A čak nije hteo ni da šiše mlijeko dok mu se roditelji ne pomole. A ti, Duni, sad jedeš još ti ne pomole. Ja, opet vas dvoje, Dosadnjaković. Što se ne ugledate na Svetog Nikolaja o kome pričate? On je od malena bio dobar i neobično miran dečak. A kada je dat da uči Svetu knjigu, brzo je napredovao. Izbegavao je dečje igre i prazne razgove. Često se osamljivao i molio Bogu, a nije se cinkario kao vas dvoje. Upravo si, Kaća, ali da ja nastavim. Godine su prolazile. Nikola je jako mlad postao sveštenik. Brinuo o poslovima crkve, ali i o svojim bjednima. Kada su mu se roditelji upokojili, on je sve bogatstvo razdelio siromašnjima i krenuo je u svetu zemlju. Svaku svoju stopu zalio je molitvama i suzama, a iz svete zemlje krenuo je u svet. A pa lepo ste vi to naučili. A može neko da mi kaže kako se još zvao Sveti Nikola? Ja znam, veroučiteljka, Mirlikijski. On se zvao tako zato što je živeo u gradu Mira u Likiji. Pa lako je tebi, Ana. Ti si u 3. razredu išao na takmičenje za ranoke, pa sada sve znaš. Pa sećate se da smo učili kako je Nikolaj na čudan način postao vladika. On je jednog dana otišao u slavan i veliki grad Mira u Likiji. I tamo je, kao što je imao običaj, ujutru rano otišao u hram Boži. I tamo ga je sačekao najstariji episkop sa sabora, koji je imao viđenje Božije, da za novog vladiku Mirlikijskog uzmu onog koji prvi, rano ujutru, dođe u hram Božiji. I ko je to bio? Svi smo, naravno.
Sve, ali baš sve vladike su ga primile s čašću. I tako je on postao arhijepiskop Milikijski. Vidite, deco, Sveti Nikola je upravljao crkvom Božjom, tako što nije živeo za sebe, već samo za druge. Svima je bio primjer. Bio je krotak, smiren i uzdržan. Njegova odeća bila je prosta, a hrana isposnička. Jeo je samo jednom dnevno, i to pošto svrši sve poslove. Njegova vrata bila su otvorena svima. Svi su učenici gospodovi skoro stradali mučenički, pa kako to i da Sveti Nikola nije bio mučen? Danice, i Sveti Nikola nije mogao da izbjegne muke. Nakon što je počelo veliko gonjenje na hrišćane za vreme Dioklecijana i Maksimijana, i Sveti Nikola bio bačen u tamnicu. Tamo je podneo glad, žeđ i mnoga zla, ali uskred svemu tome on i dalje nastavio da podučava hrišćane. I naučio ih je da sve izdrži i da uvek čekaju pobedu. Tako se i njegova glava ukrasila mučeničkim vencem. A kad je car Konstantin pobedio silom časnog krsta i Sveti Nikola izašao iz tamnice, tada je bio ponovo okićen vencem slave. A ja se sećam kako je Sveti Nikolaj umro. Mnogo je godina Sveti Nikolaj služio svome narodu. Svakako bi ga video, odmah bi dobio utehu u bilo čemu, muci, tugi ili bolesti. Čak i oni koji nisu verovali u Boga Gospoda su dolazili kod njega za pomoć i tražili mu pomoć. I tako su ga narod, još dok je bio živ, nazivali svecen i čudotvorcem. Sijao je on među ljudima kao sjajno sunce. A kada je zašao u duboku starost, malo je odbolovao tijelo. I 6. decembra 343. godine, lako i mirno, preselio se u carstvo gospoda kome cijeloga života služio. I tada su se desila mnoga čuda od noštaju koje su točili mi mirisno i lekovito miro. I tako je Sveti Nikolaj i sa neba pomogao onima koji su mu sa verom dolazili. A znate neko čudo od Svetog Nikolaja? Ja znam jednu divnu priču o njemu. Sveti Nikolaj je još dok je bio mlad brinuo o poslovima crkve, ali o svakom vreme. Jedne večeri u siromašnoj kući grada Patare do kasno je gorelo svetlo. Sećaš li se, mila kćeri, kad smo u siromaši? U čajanju sam htela da vas nagovorim da prodajete svoje telo samo kako bismo nekako preživali. Tada nam je nepoznati dobrotvor ubacio kesu zlatnika kroz prozor. Tako sam udao tvoju najstariju sestru. Nepoznati dobrotvor ponovo je to učinio. Pa sam udao i tvoju srednju sestru. Samo si mi još ti ostala. Ali ovog ću puta saznati ko nam tako dobro čini. U tom, kroz otvoren prozor ulete zamoturak. Otac potrče napolje. I iza ćoška kuće vide parče mantije. Sustigavši nepoznatog dobrotvora, on u njemu prepozna Svetog Nikolaja. Spasioče moj! Od greha si me spasao, a moje ćerke sačuvao! Bogom te zaklinjem, ne govori nikom o ome dok god sam ja živ. Ne umanju mi nagradu od Boga na nebu. Dajem ti reč! Gospod, neka ti plati za dobro koje si učinio meni i mojoj porodici! I ja znam jedno čudo. Kada su se roditelji sred Svetog Nikolaja upokojili, on je razdelio sve bogatstvo siromašnjima i krenuo u svetu zemlju. Na putu lađom koja je bio zahvatila velika bura. Tada Nikolaj kleče i pomoli se Bogu. Gospod, umiri ovo vreme i da ustavi ovu buru. I odjednom more se potpuno umirilo. Posle nekog vremena jedan morar pada sa jarbola na palubu i umre. Videvši to, Sveti Nikolaj stade moliti se Bogu. Mornar uzdahnu, otvori oči i progovori. Bio sam u paklu, oče, kad me odande tvoja ruka izvadila. Sveti Nikolaj takođe pomogao i našem kralju, Stefanu Dečanskom. On je 5 godina bio slep i sve to vreme se molio svetitelju. I onda mu se svetitelj javio, držići njegove oči na svome dlanu. A Nikola mu je rekao,
Došlo je vreme, Stefane. Tvoji oči su na mome dlanu bile, a sada ti ih vraćam. Bože, vidim svetlost! I sunce što sija, i nebo gde je Gospod moj! Hvala i slava svetom Nikolaju, mojoj krsnoj slavi! Tako je sveti Nikolaj bio brza i milostiva uteha svima koji su bili u nevolji i onima koji su mu se molitveno obraćali. Nego ti znaš, Ana, da cijeli svet slavi svetom Nikolu i svi misle da je on baš njihov svetitelj. Čuj, bogati, a da nije možda Crnogorac? Pa što ne bi bio, jel ti znaš kako se on na saboru razljuti jednom zlom čoveku? Ih, ti ga donovala pretar, to je nemoguće. Ma jeste, Haća, istina. Kada je Nikeji održan prvi Vaskrinski sabor, sveti otac Nikolaj, braneći istinu sinu Božijem, skočio je i usred sabora se suprostavio zlo Mariju, koji je širio svoje svradno učenje Gospodu Isusu Hristu. Zbog takvog postupka, sveti oci su mu odmah oduzeli vladičanski čin. Te noći, neki oci sa sabora u snu su videli vladiku Nikolaja. Sa njegove desne strane stajao je Gospod, a s leve Majka Božja. Oni su mu vraćali oduzeti čin. Nakon toga, vladike sa sve suzama u očima došli su da ga zamole za oproštaj. Pa šta sam ja tebi rekla, Kaća? Samo u duši Crnogorac može tako nešto da uradi. Pa Dano moja, svi prisvajaju sveta Nikolaja. Eto, pre neki dan sretnem ja svoga druga Elisa u parku i kaže on meni, jel znaš ti, Kaća, da je sveta Nikolaj naš, ciganski? Ma kako je to moguće, zaprepastim se ja. Pa lepo, kaže on meni. Jel sveta Nikolaj zaštiti putnika? Jeste. A manca bajba teti raz. Dite, famaro rom. Što pričaš ti, pitan me njega. Pa ništa, rekao sam ti da je sveti Nikolaj naš ciganski, zato što je zaštiti putnika. A kao što i sama znaš, mi cigani smo najveći putnici. Eto, vidiš da je on naš, ciganski. Ali ti, Danice, znaš ko je izmislio da je nam razlo mesto svetog Nikolaja? Jedi, ti je razlo. Kažemo, pričao mi je stric, on je negde pročitao koliko su njega izmislili Amerikanci. Evo ovako je to bilo, pa pričao mi je Čiča. Na zapadu se u oči Božića stavljaju pokloni ispod jelku. Njih uveče, dok deca spavaju, stavlja veliki svetac. Nikolaj čudotvorac, obučen u crvenu odeću vladike. Pošto, znate, Nikola je bio vladika. Deca bi se ujutru probudila i radovala svim poklonima. E onda se jedna velika kompanija koju i ti znaš dosetila kako da zarade mnogo para. Oni su izmislili Deda Mraza kao kopiju svetog Nikolaja, a sve to da bi što bolje prodali svoje proizvode. E tako je to lažljivo, izmišljeno biće počelo da odvraća ljude od prave vere i svetog oca Nikolaja. Je li tako, veroučiteljka? Vidi, Titića je lepo naučila. Tako je zaista. Izmišljena ličnost Deda Mraza. Nema nikakve veze sa crkvom Božjom. To nije ličnost koja je postojala. Mraz dođe pa prođe. Pa da tako nema smisla ni slaviti. Pa i moj Čiča, eto, isto tako kaže. Umesto da slavimo one ljude koje su postojali i koje je Bog voleo, mi obeležavamo neki izmišljeni lik koji su izmislili Amerikanci radi svoje zarade. Bez obzira na to, sveti otac Nikolaj ostaje i nikada neće izgubiti ono pravo mesto koje mu pripada. Kao što neće izgubiti ni ono pravo, istinsko mesto, Božić Bata, koga mi proslavljamo pripremajući se za Hristovo rođenstvo. A je li veroučiteljka, kada ćemo mi vas vedati? pa deco, žao mi je. Koliko ja znam, mi nemamo veronauku nedeljom. Nećete se vi izvući, pa smazio svi mi srđićemo E, da ste vi meni živi, zdravi i da se mi vidimo toga dana. Morat ću dobro da se pripremim. Ali znajte, ja ne dajem pare za odvezivanje. Dobar dan, deco. Evo ja tražim neku decu glumce. To smo mi, ali mi spremamo neki igruka za svetog Nikolu. Evo, dobro, čika, u crvenom odelu je doneo da se poslužite. Slatkiše, razno razne, izvolite. Hvala. Hvala. Čeđa. E, dobro, djeca, da se mi sad počastimo. Dobri. Hvala. Evo.
Neko da pokuša se ne zna nije. Evo ga! Kogu? Veroučiteljka. Hajde sada da zahvalimo svetom ocu Nikolaju na darovima. Da, ajmo. Svetog oca Nikolaja, četir strane sveta slave. Ko viteza silne vere, vere Božje, vere prave. Od kolevke Bogu predan, od kolevke sve do kraja. Pa proslavi Bog njega, svoga vernog Nikolaja. Za života slavan beše, a po smrti još slavniji. Moćan beše i na zemlji, a sa neba još moćniji. Svetla duha, čista srca, on hram beše živog Boga. Narodi ga zato slave kao sveca čudesnoga. Bogat slavom Nikolaje, on sve čare svoje voli. I pred prestolom večnog Boga za njihno se dobro moli. Blagoslovi Oče sveti, blagoslovi ljude tvoje, što pred Bogom i pred tobom na molitvi.